Svakoga dana mi pokušamo da naš sistem dovedemo bliže sistemu u Evropskoj uniji. Ne iz čistog razloga jer treba da bude usklađen, nego iz vrlo praktičnih razloga, to je da Evropska unija prepozna i sistem bezbednosti hrane, jer veliki deo zakona je baš iz oblasti bezbednosti hrane, i onaj deo koji se tiče funkcionisanja kontrole, uzgoja određenih kultura, znači sve ono što na kraju krajeva kao reperkusiju ima omogućen veći izvoz poljoprivrednih proizvoda. Ja bih samo podsjetio da posle 20 godina zabrane izvoza, mi smo prošle godine dobili slobodan izvoz prerađevina od svinjskog mesa, dobili smo izvoz ribe, dobili smo izvoz sveže piletine. To su sve proizvodi koje godinama i godinama, znači desetinama godina nismo mogli da izvozimo u Evropsku uniju. Za nas je jako bitno da osvojimo svaki segment evropskog tržišta i to je ono što radimo.